I pozdrav svima ljudi, danas ćemo da igramo Minecraft i ćemo da mi ćemo da napravimo kuću za 10 sekundi, 1 minut i 10 minuta, tako da možemo da krenemo. Ok, znači prvo treba da izaberem blokove, inače tu mi je timer, tako da nema varanja, timer je tu. Evo, izabrat ćemo ove blokove, jer imam za... Izabrat ćemo mi svakog blokova, u stvari. Evo, izabrat ćemo staklo. Staklo nam treba, normalno. Da je za prozor. I uzet ćemo... Evo ovo, iako ja mislim da 100% nećemo da stignemo, evo dobro. Ajmo, timer kreće za 3, 2, 1, sad! To je to! To je to, ljudi. Dobro, bre. To je to, ovo moja kuća za 10 sekundi, šta je ovo? Znači, bar je dobro. Bar je dobro! Vidite šta je ovo nas. Uspio da stavim ovdje 2 bloka. Krova, čak mi nije ni lepo ispalo. Nisam ni vada staviti. Ali dobro. Idemo mi sad na kuću od 1 minutu, samo da namestim. I evo ga. Namestio sam 1 minut. Reklama. Reklama. Evo ga. Što radiš? I ljudi, krećemo za 3, 2, 1, sad. Ne, mislim, možemo sad malo opuštenije. Moramo da žurimo previše, ali opet moramo da žurimo. Nego što samo 1 minut. Ok, 45 sekundi nam ostalo. Nema velike žurbe, nema. Ima, u stvari. Moram da požurim. Imamo još malo vremena. Imamo. Prozori. Evo prozore. Ovo ćemo sklonimo. Prozor ovdje jedan. Vrata ovdje. Evo, vrata. I dodat ćemo... Krov, brzo, krov, brzo! Ne. Ne mogu brzo da gradim zato što sam na tabletu. Ovo moja kuća za minut. Sada ću da stavimo okolo to. Imamo kuću od 10 sekundi. Znači, ovo je kuća za 10 sekundi i kuća za minut. Kako sam ja ovo stigao da napravim? Ovo sranje, čekaj. Ovo. Vidi 2 bloka unutra. Na što ovo liči? A inače, znate kako treba da ispadne. Trebalo je da nema ovoga. I da nema ovoga, ničega. Trebalo sam da stavim ovako. Ne tako. I tako sa svih strana. I onda posle stavim ovo ovdje. Ali nisam stigao. I da stavim to posle tu. I onda sam trebao da stavim ovo ovdje i onda sam trebao da stavim ovako ovdje. Eto vidite. Tako trebalo da ispadne. A ja nisam stigao to da uradim. Zato što radim na tabletu.
ovdje sam trebala da stavim još prozora. Ali dobro, šta se radi? I ovdje sam trebala da stavim trapdoorove ovako. Eto, tako je trebalo da ispadne. Ovako je trebalo da ispadne. Vidite kako bi lijepo izgledalo. A ne onako kako je ispalo. Dobro, idemo mi sad na kuću 10 minuta. 10 minuta to će da radimo. A bit će veća kuća malo. Ako čujete nešto opazite, to su mačke. Biće veća kuća. Kuća, ovo je tako. Pa da namestim. Aga, 10 minuta. Imamo 10 minuta. A samo da uzem neke stvari. Treba nam... Čuti bre mačko! Ovdje ću se na mačke, pošto nam se budu uradila. Uzet ćemo ovo i može... Hoće da mi bude kuća baš onako lepa. Baš lepa pa da bude. Možda se ovih vrati ovo će možda da... Hoće da bude baš lepa kuća. A nema stakla u boji? Mislim da nema. Ja mislim da nema stakla u boji. Nema stakla u boji. A možemo što uzmemo i one... Ajde, uzet ćemo ovo, ne znam zašto, ajde to. I možemo da krenemo. Ovo da krećemo za 3-4 sad. Možemo opušteno sada. Baš onako opušteno. Ivice mi naravno da nam budu ovakve. Došla sam uzela inače. Ako nam ne bi ivice bilo takve. Ovako će da bude. O, kad prošlo od 30 sekundi čoče. Kad prošlo pre. Nema veze. Imamo dosta vremena. I ovdje. Evo ga. To je jedno. Ovo nam bude drugo. Drugi toranj, ovo je neki, ne znam. Vidite koliko veliki toranj. Vidite tome, vidite da se... Ću malo da čutim, znači što treba koncentracija. Možda ću da čutim ja. Možda neke stvari unutra da dodamo, normalno, treba nam. Normalno treba. A balone ovdje. Pošlo već dosta vremena. Zašto je prošlo toliko puno? Kad počne da pišti, ja neću gledam timer. Kad počne da piši, pištaće. Logika. Uzet ćemo slebove. Nije slebove u stvari, baš sam poligonove slebove. Uzet ćemo to. Nemoj se gasit štoperico, mislim timerom. Onda ovako ovdje. Ne, tu čekaj ovdje. Ostalo nam još 7 minuta, tako da mora da požarimo malo. Ako ćemo tu prozore da stavimo. Ovo će da bude jako lepa kuća. Ako ste vidjeli što sam ja pravila, mislim, pokazat ću vam sve sve posle. Ne posle, nego to ću da vidim, kad budem snimao. Ne to! Ne ovo! Tako.
Evo ga. Čekajte samo da odspavam. Pauza. Zato što moram da odspavam. Stavio se pauza na štopericu. Ja moram da spavam. No dok spavam reklame. Usta reklame. Ok. Idem kuće. Evo je. Nastavljamo. Ok. Ovaj toranj izgleda super. Meni bar. Toranj, nema pojma što je ovo. Ako će stavimo ovo ovdje. Nemoj da se gasiš. Ovo ovdje. I ovo ovdje. Nemam pojma zašto ovo gleda. Ok. Sad imamo ovo ovdje. Ne, na pačke. Ovo me nervira kad mi se na pačke. Evo ga. Dobro mi ide. Imam 5 minuta još, malo više. Više od 5 minuta malo. Ali nema veze. Nećemo da uspemo. 5 minuta za ovu kuću, 5 minuta za onu kuću. Pošto je ona kuća manja. Dosta onaj toranj, onaj toranj je manji. Treba će nam manje vremena za njega i tamo ćemo da stignemo. Tako da super. Super! Ovako. Što mi se glasom djelo? Ne ste čuli? Imaš 5 minuta. 5 minuta! Požurimo, mora da požurimo ljudi. Mora da požurimo. Ostala mi štoperica, čekaj. Dobro. Ne, rekao sam opet štoperica. Timer, Filipe, timer. Prvi toranj. Tu. Dole ćemo ovako. Se sviđa ovaj dizajn? Meni se sviđa. Nemoj se gasit bre timer. On mi se gasi timer. Joj. I možemo da stavimo unutra ovo. Taman kad smo ovdje. I unutra će da bude svašta. Evo ga ljudi. Još da stavimo duplo vrata, da što duplo nema pojma. Ali nema veze. Nećemo da stignemo mi ovo. Ja mislim da nećemo. Imam 4 minuta. Sad će 3 minuta. Ja ga čujem na tu, ne tu, nego tu. Onda samo završimo. Game over onda. Onda rip. Još 3 minuta, malo si više od 3 minuta. Nema vremena za zezanje, neću prozor da stavljam. Moram prozor da stavim. Šta radim s prozorima ovdje, nemam pojma. Ne pitajte me ništa. Onda ovdje. Mino, ja ću da spremim mami kafu kad dođe. Kako kad dođe? Kad ide odmah na ono? Pa dobro kada dođe iz škole. No. Pogledaj kako to izgleda. Pauzirao sam štopericu da bih vidio kako izgleda. Pa lepo. Lepo izgleda. Onda ti kažete, a ne smiješ da pauziraš štopericu. Čutite samo gledaj kako izgleda, ne gradim ništa. Ok, sada ćemo da napravimo neki balkončić, evo nastavio sam štopericu. Neću balkončiće da napravim, čoveče, imam još malo vremena. Jako malo vremena. Aj.
radimo čovječe. Ovako na pačke nastavimo. Ko autor neki čovječe. Na što vam ovo liči? 2 minute 20 sekundi.